Alona mene bude ugrizla. Ne, kaj bi ne, ne, bože, ja uskačem. U stvari ne da mi se. Ajde, jeba ćeš i mater, ajde. Gde si, guda? Sad ću ih malo razbijesti i jebu mater. Ajde, Božić. Ne, mi smo... Ajde, Božić. Šta moram napraviti? Sad boji se, pizda, ajde, spajte. A, jeba te, ponižeš mar, kaj boji se napraviti? Ajde. Ne, nemoj me napadati, majke. Ajde, ajde, za jaši, za jašiju. Dobro, vidim da se oni ne daju.